Marko zna da ima i desno i levo, on je uzio. Ručio kad si hrvali. Ispregletali se. LS. Gledajte onda gasi ga. No, Larry. Ne, nije. Gledajte. Sjemljivi, gledajte. Nego ve, lik.
Левого тут. Nemoj kočit, pusti ga! Otkini ćeš točak, jebem ti, lebac! Ana, i tebe zove šarap. Ugo, neću ga din za lebac. Din za auta lebac. A šta mu je koštalo da ga je pustio dok je bilo uzorazno? Ma normalno, odmah mu govori. Možda nije ima više uzorazno, ko zna. Pa je, kako ga je dizao, zbog je prvi put. Pa to mi će nešto. Reće, pa je drvo. Mislim je bolje bio da ga spustio dok je uđe razmata, ali lepo, nema veze.
tamo da bude. Gle koliko trpi sad po noću. Kam neki reflektor, nema ni reflektor, neki pozadnji be, bam. Right, right, little. Little right. Ajde, Grčka! Down. Da, da. Yes. Prolazi, ajde, brat. Prošao.
sve trulo u ovom kuću. Dakle, ja sam sekao sve sve. A ovdje je toliko zapreo, brate, da samo kaca. Predator skače po drveću.